Ajde ovako, za trenutak ćemo da imamo neka spremna vrlo nezgodna pitanja, ali pre toga mi imamo ovaj naš niz kviz, da idemo uopšte, da vas na sekund samo, pošto vi učestnici realitija bili i sada ste, koliko poznajete generalno reality, ovo sad ću protrčati kroz par pitanja, da vidim da li znate odgovor, ovo je došli niz kviz. Ko je odsekao štiklu sa čizme Maji Nikolić u reality programu Farma? Da li se sećate? Da nije Kristijan Golubović. Nije. Nije, bio je to Sale Jovanović. Evo pa i on ne znam. Dobro. Koji učesnik reality programa Farma 6 je upao u septičku jamu u pokušaju da spasi ovcu? Kristijan Golubović. Bravo. Tačno. Ko je pobednik prve sezone reality programa Farma? Jelena Golubović. Nije. Stanija. Ne. Milan Topalović, Topalko. Topalko, ja ne bi se Pod kojim nadimkom je poznatiji Dragan Mladenović vlasnik Imanju Lisoviću? Proka. Bravo, ajde sada prvo da ćemo vezati 4 odgovora. Koja je prva emisija u kojoj je učestvovala čuvena reality porodica Vasić? Big Brother. Kako? Mika i Giba, da. Emisija koja? Da. Pa mislim kod tebe ovdje. Nije. Ne, čekaj, sjetit ću se ja. Ajoj. Veliki, nije. Pa rekla sam... Mijenjam ženu. Mijenjam ženu. Ko su akteri legendarne reality rasprave oko baze i kiseline? Da li se sećate toga iz Farme? Posle to bilo po YouTube, po društvenim mrežama. Sjajna stvar rasprava. Ne mogu da se sjeti. Raka Radović i Dejan Stanković kralj. Sad pazi ovo. Nabroj bar 3 fan kluba Jelene Golubović. Golubari, Lav i... Ajmo, bar 3. Golubari. To je jedan. Jelena do pobede. To je sad izmišljeno. Mislim da nije. Prvo mesto. Nije. Golubari 1, 2, 3. To ima sigurno. Ali to vidi, to svako zna, to je sad negde opšta kultura u školama se uči. Ja sam da napravila prvo mjesto. Ušao u udžbenik. Jelena i kako se zvao onaj... Imate... Čupo i Jelena do pobjede. Jelena Čupo Kalač do pobjede. Ne, to ne. Daj pomoću, ako imate Golubari, imate Jecini Titoisti, ne, 100% Jecini. 100% Jecini. Titoisti, kako se piše kraljica, piše Jelena Golubović. I po jednoj pesmi Ane Bekute ima. Poznati fan. Zlatiborske zore. Zlatiborske zore. Valja se nama setiti kad izađemo. Dobro, nema veze, čisto sa... A to je sve Farma, to smo djeca bili. Pa jeste, ali dobro, pročetali smo skroz sezone. Evo, sad ćete imati po par pitanja. Birate masno ili ljuto, je li tako? Tako je. Imaju jedno masno, jedno ljuto. Ja ću ovde. Masno je ovo žuto, sigurno. Tako je. Ko ne sme da odgovori na pitanje... Nije ništa otrovno, to je bitno. Ko ne sme da odgovori na pitanje, pije. Uglavnom nisam ništa jela, mogla bi se ovdje i... Dalila, krećemo od tebe. Da li bi ostala sa Dejanom da nisi osjetila da imaš prolaz kod cara? Kako ponovi, molim? Da li bi ostala sa Dejanom da nisi osjetila da imaš prolaz kod cara? Da nije ustao da kaže da će da se bori za tebe? Pa ne znam da li, mislim, kako da odgovorim. Rekla je da ne bi ostala, ja ću ti govorim, rekla je bolje da se desilo sada nego da se desilo za 8 mjeseci, a i svako ko bi se kad tad prekinulo ovo u realitiju, jer sam se ja učaurila i želela sam slobodu. Pa da, vjerovatno ne bi, ali mislim, ne znam šta bi bilo kad bi bilo, možda bi se promijenilo nešto, ali vjerovatno ne bi, da. Znači, tebi je trebao zapravo okidač. Pa sad okidač, trebalo nešto mi se desi da bi ja to mogla da kažem. Mislim, nisam mogla iz vedra neba da... Razumiješ, imala sam... Da se rastavljate bez... Pa nije razmišljala. Nisam razmišljala u tom pravcu uopšte. Dobro. Dejan, navedi jednu stvar za koju si se više puta ugrizao za jezik i nisi je rekao kako ne bi ukanalio Dalilu, kako ne bi uvredio. Jednu stvar? Da, jednu. Izaberi. Pretpostavljam da ima milion stvari koje prosto... Pa zaljubljenost u cara, koju sam primetio dok je bila pored mene. To su bili trenutak je bio, sedeli smo ona i ja na garnituri, tad smo se bili ljubili i u jednom trenutku je samo skočila, kada je on prošao i otišao u izolaciju, nešto su se pogledali, skočila i otišla i nije bilo 2-3 sata. Druga situacija je bila nedelja kada sam je 3-4 puta zvao da uđe da jede, nije htjela nego je sedela, išla s njim po imanju i pričala.
Mislim, bilo je tu situacija. Primetio si uglavnom Da, od starta. uglavnom sam primetio, ali to su situacije gde sam čutao i Ali ti pokušao da nisi nju pozvao, uzeo za ruku i seo i rekao, sedi, o čemu se radi? Jesam. Prvi put to je bilo kada je krenula da puši LD u 8 ujutru s njim napolju. Mislim, moram da napomenem, ja sam Nisi smiješ to mi što si naveo i cigare, okej. Pa ne, znaš koji je to onda stadijum? da su Ne, to znam, zidarske izvini, da, cigare. Zato što dobro, ne okej. zidarski, nego to su stvarno cigarno poslednji stadijum već kad dođeš i kreneš tu cigaru da pušiš. I to posljednji stadijum, meni je nestalo cigara, zato sam pušila Dobro. to cigara. Okej. Sve je Dobro, to. ajde, imaš pravo reći, šta Tad sam je zvao unutra LSD. Da ništa, ajde. i vratila se. Tad se vratila i došla u krevet i rekla nemoj molim te tako, pošto sam ja bio proderao. Nemoj tako, znaš da ne volim te neprijatne situacije, rešavam samo s njim to u vezi, ne znam, čapričke, šta je bilo, bla, bla, bla. Gde je posle toga opet izašla i nije se posle ni vratila u krevet. Tad sam ja shvatio da neke stvari se dešavaju kao što je bilo krenulo u 3. sezoni sa Karićem i negde sam to sve pustio da se dešava svojim tokom. A misliš da je iz Karića bilo to? Da, kada vratim film, bilo je još nekoliko situacija gde se ona sakrivala sa Đedovićem, gde je Đedoviću neke stvari govorila, a opet je meni to predstavljala kao neku zezanje, pardon. O, slobodno. Tako da i u ovoj sezoni je isto, pre nego što će se sve ovo desiti, dozivala Đedovića i bile su, onda Đedović rekao da je bilo nekih snimaka gde ona ulazi u WC, Filip sedeo tu, ona meni bila iza leđa i gde mu govori kao vidiš ti šta si mi uradio, kao zbog tebe ću propastiti život. Ajaj, to je laža, to je Đedović slagao, to nikad nisam rekla. Ne, tako da je bilo raznih dobacivanja. Dobro, vi sad imate pravo naravno da izmišljate, da lažete, jer sam ja Ne to moraš što me jesam. persirati. Pa Možemo svi na vi ti. kolektivno, i ti i taj tvoj čopor, eto i Đedović sad, to ću mu reći u kuću kad se vratim. Ja to nikad u životu nisam izgovorila, ali nemam potrebu da se pravdam. Tako da uglavnom vi bilo je sad možete situacija meni da puno nakačite na leđa šta želite, jer sam ja uradila to što sam uradila. Ali svi znate šta je istina, tako Tako da da... u 3. sezoni isto to tako spontano krenulo. I smatram da tad nismo pobegli, da bi se to desilo. Da, vjerovatno. Pa da. Okej, idemo još I pitanje. izvinjavam se Osmanu ovim putem, s obzirom Ma, izvini se da sebi sam ga prvo. spomenuo kada je prvi put se oglasio, on je prvi bio koji se Izvini oglasio. se svima. Da ono što ona govori meni, što mi kači Čaprić koji ostale, da to samo da prekrije odnos nje Čovjek i to cara. uopšte nije rekao je samo da sam zaljubljena, nije spomenuo nikoga. Da prikrivaš A ti tim se stvarima izvinjavam odnos svima redom. sebe i cara. Ne zanima me uopšte. On ne komentariš. Ne interesuje me, Ne odgovaram na komentariš. pitanje. Popit cinka malo, vitamina. Idemo na drugo pitanje za Dalilu. Koliko puta si od Dejana ukrala novac i podelila sa Filipom? Pošto se to spekulisalo u kući. Jednom samo za žurku, ali to je bio tad zajednički novac gdje nije bilo samo ovo njegovo kao što ima sada. Posle toga, pa dijelila sam, častila sam Matoru, častila sam, ne znam ko je još bio u tom trenutku tu i Filipu sam dala za rulet, ali to je bilo, slagat ću te, neke 3.000 možda dinara. I ono kad si mi dala budžet od 4, isti si taj uzela. Nisam uzela. Izvrnula Samo sam mi ti sad jednom sa uzela, jednu ima i cipelu. dokaz za to, a ti pričaš šta hoćeš. Kao što si me optužio u frizerskom salonu da sam ti uzela 1.000 dinara gdje se nisam približila tvom ormaru. Čak i juče čizme kad si mi izbacio nisam htjela ništa da ti kažem, nego sam mi stavila u svoj ormar. Ja čizme nisam izbacio, nego sam izvlačio kesu. A što se tiče, isto mi je prebacio da sam ja njemu samo donijela 2 stika i 2 gela iz tog kofera koji je razbijen. U tom trenutku u tom koferu se samo nalazila ta 2 stika i 2 gela muška. Što je razbijen kofer? Razbijen je kofer jer je bio taj okršaj koji je bio. Aha. A ja sam to tebi donijela i stavila tu ormar, ne kao ovo je samo tvoje, jer ti znaš koliko tu ima i te kozmetike i svega, ali nije mi Nema, to je važno. sve tvoje. Da, sve je moje tvoje. Okej, imamo još za Dejane. Tako je. Da li bi pre imao seks sa Marijanom ili sa Tarom? Da moraš da bereš. Sa Marijanom. Zbog? Zato što sam rekao da Taru gledam kao neko ko mi je prijatelj. I neko Ne, o ko je tome se bio... dosta Sigurno priča. mirnu luku. Ne, ozbiljno. Tara je bila tu od početka kad je ušla unutra u reality. Stvarno mi je pomogla ona u sklopu sa Đedovićem, Sandrom, Franom i nekako nju izbacio mi svakog tog mogućeg odnosa sa sve jednom ženskom osobom koja je u kući, zato što sam ja doživio skroz drugačiji negde. Bilo mi je žao kad je došla od lekara i kad je dobila tu terapiju da je bolesna. I tako sve nekako krhka i mršava i nekako mi je žao i uopšte nju ne mogu da smatram tu i rekao sam da s njom mogu da budem prijatelj napolju. Sad baš krha. Jeste Ona je krhka, dobro, jaka. Jaka. Dobro, A za hvala. to čovjek nije povređen, a može da priča o seksu s kim Mogu da ima. pričam o seksu, što ne pričam o seksu. Doduše, ja sam ga pitala. To je ono što možeš da... Kako su Imam meni pravo, rekli, moram da možeš da odgovaram. kažeš Mora se ne da znam, odgovara. ne želim da odgovorim. Što bi odgovarao, ne znam, kad se ti uveliko... Sam isplivavaš u svojim lažima. Što je to moja laž? Moje pravo je da imam seks i da komentarišem šta hoću. Ti si se sa prstenom drndala.
kad moram tako da kažem. Nikada. Da bi ljudi razumeli. Nikada, Burma je skinuta odavno već bila. Ono što sam ti rekla, meni se prebacilo da sam se muvala tokom braka. Ma ne peri se, tebe duže centrifuga ne može oprati na 90 da se uključi. Ja da hoću da se perem, ja bi se prala. Vidi, ne možeš samo da se ću ti opereš. nešto reći. Ja sam prije Šta tebe briga da li ću ja o seksu što pričam? imala život kakav sam imala. Kakav? Iz svega izlazila jaka, sposobna i jača. Tako da ću izaći iz ovoga. Ti si taj koji bi želio mene da vidiš na dnu, da me svi gaze, da sam ovakva onakva. Vjeruj mi, da postoji život posle realitija. Da nije sve samo ovdje. Nego ću ja izaći napolje i bit će ljudi koji će da razumiju kompletnu moju situaciju. Zato tražiš da se osobe poistovete sa tobom. Vi koji ste očarani i zaslepljeni, da, kao što je bilo za trudnoću gdje sam smatrala da sam jedina kojoj se to dešava. Onda se oglasilo 1000 žena koje su prošle isto. Tako da sve ovo što pričaš, pričaš o sebi. Tako da hvala ti na tom pitanju. Ja sam mesec i po dana pokušavao da vratim ono što je nemoguće se vrati. Gde su se dešavale razne stvari. Onda posle toga sam i dalje patio i skakao u bazen dok sam gledao njene vrele akcije i korner akcije po klipovima i sobi. Zašto bi ja morao sve treba cijeli život da patim i da ja kao tu negde se suzdržavam? Marijana top izgleda. Nemoj samo da pričaš kako voliš nekoga. Reći ne volim više, odvratna si ovako. Pričaj onako kako osjećaš. A ne da praviš tu žrtvice, da koristiš priliku za drugoviziju, da on iskoristi, da on podnese zahtjev za razvod braka. Nemojte da me zezate, ljudi. Moje legitimno pravo. Nemojte da me zezate da je muškarac od 26 godina koji je izgradio 5 godina svoj život, dođe na za drugoviziju koja je show i da ti kažeš da tebi znači podrška publike, tapšanje i tako dalje. Koja je tema bila za drugovizije? Pritom da iskoristite pjesmu vezanu za kompletan događaj i sve to. Ne može to da mi priča da je neko ko voli radi takve stvari. Postoji jedna stvar. Ona je izašla na scenu sa Fantomkom. Njen momak je okarakterisan kao neškolovan, neobrazovan, kriminalne prošlosti i da je bio u zatvoru. Ja sam izašao sa svojom emocijom, pesma Marije Šerifović, deo prošlosti. Ja sam se u tom trenutku tako osjećao, ona se osjećala da idu da pljačkaju banku. To je moje pravo. To što si ti izašao da predstaviš sebe onako kako ćeš se predstaviti posle realitija, to je druga stvar. Moje pravo bilo. Tema je bila maskembal. U tom trenutku sam se ja dvoumio, trebao sam u nedelju da kažem za razvod. Međutim, sam pričao sa Đedovićem. Šta će bolje biti po tebe? Pričao sam sa Đedovićem kada mi je Đedović rekao da li je normalno da ti u svom odnosu tvoju ženu seksualno zadovoljava Filip Car i da snajka Davida, Biljane, Gorana ima momka u realitiju koji se preziva Car. To je nenormalno. Da on svoje, kako je rekao, moram da napomenem, izlučevine ispušta u nju i prave bebu, a preziva se Dragojević. Ja u tom trenutku shvatim da je normalno najpametnije da tražim razvod. I ja posle toga 2 puta. I mnogi se prezivaju, znaš kako, pa neću da ih napominjem. Nemoj da napominjem. Hvala. Samo se seče, ja mislim.